Ja želim sa svim prošli, ja idem na team up za pobjedu. Ajde, daj, idemo izgubiti. Mat, da ti malo brišemo okular. Evo majstor ću staviti kod može. Kak
ti to Nino lijepi kad imaš nekog ko pogađa, da? Tako je, spušno. Jao! Da, mi je treba. Razlika neće dobro. Kakva borba, a? Kakva se govori, tiče. Jeboti. 5-5, jel? Dečki, vidimo se. Kada pogodiš, koš onda dobro skočiš.
Nekoga mora zabiti. Bravo, opušteno. Samo se se tamo i zagrijao. Dobro je. Видимо, смотри, снимем его вообще.